Ćao, devojke, danas sam tu za vas sa novim videom i za danas sam presrećna jer ne snimam ovaj video sama. Ovde je moj mali slatkić, ne znam da li ga... Ma daj, joj, ljubav! Joj, eto vidi, to najviše voli da... Opa, jesi mi Carmen olizo? Jesi mi olizo Carmen? Tako da nadam se će biti miran, on se onako ščučurio kod mene, ali on je jedna velika dobrica i maza. Evo sad vam izjebno da se pozdravi lepo. Komentarišite mi što se tiče kvaliteta videa, da li je ovakav bolji, da znam šta da radim. Uglavnom, tražili ste mi od kad sam postavila sliku na Instagram da imam ovog malog slatkiša, da snimim Meet My Pet Tag i ja sam htjela da se mi malo bolje upoznamo. Tako da je sad pravo vreme da mi Timi gostuje, evo ona sve pozdravlja. Kaže ćao Timi, ćao. Ako se on malo spusti, da znate, tu i on, maza i on, ali ovaj, malo mu se spava. Umeđu vremenu, znači, krenuli smo da snimamo i krenuo je takav pljusak, sve se smračilo. I sad, posle pola sata, nastavljamo video. Timi su umeđu vremenu igrao, tako da, evo ga sad, tu je. Tako da znate da je tu on malo sad ovde leškari, možda će da pobegne, ali tu je. Gde će, bebo? Ha, ha, tako, ispazit će, dođi ko meni, tako. Evo ovako, dakle, da počnemo. Malo sad još pada kiša, nadam se vam taj ovaj zvuk ne smeti da je ok, osvjetljenje baš je bilo super, ali onda je krenula kiša i napravila haos. Da, ne pričam sad više o kiši i haosu, da mi nastavimo sa, tj. Da krenemo sa pitanjima. Kako se tvoj ljubimac zove? Zove se Timi i ispričat ću vam kasnije nešto o njegovom imenu. Koja rasa tvoj ljubimac? E ovako, ja sam, tj. Mi smo bili u uverenju do pre jednu nedelju dana da je on pekinezer. Mi smo njega uzeli sa ulice i rečeno nam je da on pekinezer i svi su nam pričali kako on pekinezer, pitaju to pekinezer jeste, ali je svima bilo čudno kako on tako umiljat i dobro, pošto su pekinezeri obično prgavi i on je dosta veći od pekinezera. I onda je meni Jovana pre nekoliko dana poslala sliku psa nekog sa Instagrama, znači profil je posvećen ovaj, tom psiću. I Jovana je napisala meni kao, jo vidi Tanja, ti mi je brat blizanac. I ja pogledam, inače su mi ovdje dole pitanja da znate ovaj, što tu gledam. I ovaj, ja pogledam i vidim hashtag pekinezer i hashtag tibetanski španijel. Ja rako, šta je sad ovo? Gledam tibetanski španijel, nikad nisam čula za tu rasu stvarno. I pogledam i vidim pse koji su apsolutno isti kao Timi i onda sam našla ovi na Google da su oni, da kažem, rođaci pekinezerima, kao nastali su od psa pekinezera i lava. Inače, pekinezeri su kao nastali od lava i ovaj, majmuna. I razlog zašto je on tako umiljat, zato što on uopšte nije pekinezer nego tibetanski španijel. Oni su mnogo umiljati, porodični psi, odlični su za kućne uslove, dobri su čak i čuvari, druže se sa tibetanskim mastifom, to je jedan od najvećih rasa na svetu, mogu imati do 130 kg, što meni je onako baš smiješno, s obzirom da je Timi ovako mali. I ovaj, tako su umiljati, zato je on ovako i veći, bukvalno njegov opis kako mu izgleda njuškica, uši, noge kako krzno ime je pravi opis tibetanskog španijela. Tako da eto, Tim je tibetanski španijel i greškom je bio proglašen za pekineza. Koliko dugo imaš svog ljubimca? Tim je kod nas od 16. aprila, dakle neka dva meseca, malo više. Kako si dobila svog ljubimca? Evo ovako, sad ću malo da se raspričam. Ja kad sam bila mala, jednostavno nikad nisam razmišljala o tome da imam pse, prosto imala sam psa jednog, nešto kratko je bio sa nama u vikendici i to je bilo to. Posle smo ga dali ljudima da ga čuvaju, nisu mogli da ga dovedemo kući. I ovaj, Jovana i ja smo nekoliko puta naletale na pse lutalice, bebe koje su bile ostavljene i htjele da ih udomimo, ali mama i tata su bili nekako protiv, nikad to nije ta priča izgurala do kraja, mi bi nahranili njih, oni neko bi ih uzeo, zbrinuo i tako. I 16. aprila, to je dan pred Jovanin rođendan, nas dve smo nešto krenule do Zemuna što se tiče, zbog njenog poklona nešto. I ovaj, kad smo se vraćale, komšinice, hoćeš da bežiš? I Tim je otišao da ostavljam video sam. I ovaj, kada smo se vraćale, komšinice, jedna koja živi u zgradi pored nas, koja ima jedno 3-4 psa i vodi računa o psima, prosto to je ženi posao, da kažem, na neki način, i velika ljubav, me je pitala da li ovaj, znam nekoga ko bi udomio malog pitomog pekinezera. Jo, ko, pa nemam pojma, ali vidjet ću. I dok sam ja došla kući, Jovan i ja nešto razmišljamo što mi njega ne bi udomile. Pitao mamu i tatu, mama se protivila, pošto moja mama mrzi mačke, ja sa psima onako nije nešto veliki ljubitelj. Mama se protivila, tata je bio zajel, on se obožavao od malena. I onda sam ja jednostavno rekla da idemo na demokratiju i da smo izglasali većinski.
I onda smo Jovana i ja otišle da ga vidimo i zaljubile su njega na prvi pogled. Još smo razmišljale kao da li je dečak ili devojčica i nadale se da je ovaj dečak, tako da eto, tako je Timi došao kod nas. Pa šta ti tu njuškaš? Pa ti šminku hoćeš? Pa da. Pa strašno. Koliko je star tvoj ljubimac? Mi kad smo uzeli Timi, dakle on je udomljen, mi ne znamo šta se sa njim desilo, da li ga je neko... A ti hoćeš kost tvoju, jesi uzao? Ode on, našao je svoju kost, to nije prava kost, nego ne znam od čega napravljena, i onda stanu glaska. Šta sam krenula da pričam? Da. Mi kad smo ga udomili, mislili smo da će se među vremenom neko javiti kako ga da ga izgubio ili da je nekom pobegao, ali niko se nije javio, nije ni čipovan, bio i bez ogrlice, tako da verovatno mislimo da je nažalost ona opcija da, da ga je neko izbacio. Mi nismo znali koliko on star, odveli smo ga kod veterinara, ona nam je žena rekla da ima nekdo oko 5 mjeseci zato što mu se menjaju zubići i ja sam rekla njoj da je on počeo da podiže nogu kada piški i ona je rekla da on je to kreće rada od 4 mjeseca, tako da verovatno ima nekdo oko 5 mjeseci, što bi značilo da on sad ima 7. Zanimljive stvari u vezi njegovog njenog karaktera. Tim je jako interesantan zato što je tako mali, velika je maza i jednostavno baš voli onako svima da prilazi i da se druži. Meni je mnogo smiješno kod njega što on prilazi velikim psima, on valjda pomisli da je veći pas pa bi on to da se igra sa njima. I tako na neke pse onako reži, ali neće da ih napadne, nego mu se ne dopadaju i tako nekada ako mu se spava, krenete ga maziti, on malo krene da reži kao da se sklonite od njega, da ga ostavite na miru pošto onako svoje vrijeme. Ne voli kišu, kad smo ga dobili imali smo takav problem da ga šetamo do ono, da ga izvedemo kad pada kiša jer ono nema šanse da on izađe na kišu, beži onako od bara ako ljudi onako preskače, ali sad onako polako se navikava. On je sve stvari znao već dobavlja kad je došao, tako da je jako pametan kada mu pokažete da nešto ne radi, on to ne radi. Jako je dobar, ovako umiljat je, stvarno poslušan je i onako lako se da naučiti nekim novim stvarima. Opet kažem i miranje, tako da je stvarno super ljubimac. Šta ti znači veza sa tvojim ljubimcem? Tim je kratko kod nas, ali što Jovana moja kaže, to je bila ljubav na prvi pogled. Jako obožavam i nema veće sreće kada vidite da vam se on obraduje i jednostavno kada gledate kako raste, napreduje, uči nove stvari, stvarno je to nešto prelepo i bukvalno nam je kao član porodice. Najdraži trenuci sa tvojim ljubimcem. Pa on je kratko kod nas, ali meni je svaki trenutak drag sa njim. Mnogo mi je slatko kad mi onako na rame legne kao beba, bukvalno i tako zaspi. Bilo mi je mnogo smiješno dve situacije. Prva situacija je kad se on popao na moj krevet, pošto on tako voli da se popne, da me pozdravi onako ujutru. Bilo mi je smiješno što je zgrabio školjku sa police, jedne koja stoji pored mog kreveta i igra se sa školjkom, tako da je ovaj, kao školjka boj, ona, ja ga zovem školjka boj, koja gleda Sunđer Boba zna ko je školjka boj. A druga neka meni smiješna situacija je bila juče kad je on uzeo, stala mi je na krevetu šolja i on je zaronio glavu u šolju, u šolji je bila voda, tako da je Tim gospodin čovjek koji pije vodu iz šolje. A da, nisam vam za njegov ime sad kad sam rekla Timi setjela, zove se Timi zato što žena kod koje je privremeni bio, dakle ta moja komšinica koja ga je našla na ulici je rekla da Tim je podsjećao na jednog psa kog je ona imala prije, pa mu je zbog toga dala ime Tim i nama je bilo slatko, nismo hteli da mu menjamo ako se već naviko i ostaje Tim. Nadimci tvog ljubimca. On ima 380 nadimaka, ja imam taj problem da ja kad nekog volim ja mu lupetam nadimke i svi ljudi u mojoj okolini znaju da ja to radim. Tako da ne znam, zovemo ga Timi, Timiša, ja sam se zezala da je Tibald, kuma naša ga je nazvala Timotije, opet kreće kiša. Nadam se da me čujete, ostaje jedno pitanje da završim sa videom. Ne znam, zovem ga Bebiša, mali zvjerku, onda ne znam, mala grokta, pošto grokće i hrče i tako, ne znam, stvarno ima baš puno nadimaka, ovo ono prvo što sam se setjela. I za kraj njegova slika, ubacit ću vam sada ovdje nekoliko njegovih slika, a možete njegove slike vidjeti redovno na Instagramu jer je meni prezanimljivo da vas maram sa njegovim slikama, tako da izvinite na tome. Uglavnom, ako vam se ovaj video svidio, lajkujte ga, recite mi možda ako ste zainteresovani da snimam, otkud znam, jednomesečno ili tako nešto, što se tiče njega, neki video o odgoju pasa, o nekoj možda hrani, nekim stvarima koje mi koristimo ili tako nešto, ako bi vam bilo zanimljivo, recite mi da to snimam. Evo sad ćemo zajedno se pozdravimo, ti mi moraš da se pozdraviš, ti si zvijezda ovog videa, molim te, kaži ćao, jesi tu, kaži ćao, ajde, ćao, jedan poljubac,
Ćao. Ne, isplezi se tako, hehehe. Joj, bijeba moja mala. Eto, to bi bilo to. Nadam se da ste uživali u timjevom i mom društvu, iako on malo pobegao. Evo, došao se pozdravi da bude kulturan. A ja sad moram da prekinem ovaj video onako pljušti kiša, tako da nadam se da ste me čuli ovo na kraju. I to bi bilo to. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!